Jel se sećate one rupčage sa creeperom i puno skeletona u prošloj epizodi? E pa sad moramo da odemo tamo. Po Obsidian. U hardcore-u. Plašim se. Okej. Okay. Znači, dobrodošli u još jednom epizodu hardcore preživljavanja u Minecraftu. 1.14.3 valjda, update-ovat ću na .4 do sljedeće epizode, nego odmah na početku epizode da kažem, pošto znam da će svi da komentarišu, u hardcore Minecraftu se regenerišu srca. Znam da je Ducky MC počeo hardcore serijal malo posle mog, znam da je on upalio cheatove i upalio, odnosno ugasio na prirodnu regeneraciju srca, time je taj serijal učinio ultra hardcore-om, to nije hardcore, to je UHC. Da li ste ikad čuli za skraćenicu UHC, to znači, to što ne znam, nazove svoj serijal nije moj problem. Ducky, ubiću te. Znači, u hardcore Minecraftu se regenerišu srce, jedina razlika je što možete da umrete i zaključeni ste na hard difficulty-u. Što ne možete da umrete i zaključeni ste na hard difficulty-u, to je hardcore. Znači, toliko sam komentara dobio za to, oči su mi ispale. Eto, da ne bude više zabune. Dok sam ja tu stoji i spremao se za epizodu, jedan od ona četiri skeletona se disponovo izgleda i nema više creepera, bar koliko ja mogu da vidim, ali sad imamo dva zombija. Oj, mini zombija, pa to je predivno. Pa to je prelepo. Okej, inače da, svakih par videa ću menjati texture pack dok ne odlučim koji mi je najlepši. Sortex Funver je trenutno upaljen, ja ga jako volim i pre sam ga stalno koristio. Ima jako tako glatke teksture i nekako je lep, ne znam. Tako da trenutno njega imamo upaljeno, promijenit ću na još nekoliko svakih epizodu dve. I onda ću za jednu nedelju dana da odlučim koji ću konačno da koristim nadalje. Okej, dosta priče, dosta sam ovo odlagao. Aj sad probamo da... A, cool, tu je creeper sad. A, super, odlično, cool. Sad je vrijeme da probamo da dođemo do dole. Kopat ću... ovo ću zazidam za svaki slučaj. Tu sam kopao rudu uglja, ali... ne, zazidat ću za svaki slučaj. Kopat ću jedan blok od litice. Za slučaj da se na suprotnoj strani stvori neki skeleton ili nešto. Tako da ovako će biti malo bezbednije. A i da imam ovako stepenice koje mogu da pravim sebi kao... štit. I idemo polako prema onom bazenu lave. Ja, čuje se mini zombi. Da li je on direktno ispod mene? A, da, zombi su me već vidjeli i sad prate me. To je fantastično. Također moram da napravim fish farmu. Čim napravim enchant table. Enchantovat ću još jedan luk i spojit ću ga s onim što već imam. Čisto da malo brže počnem sklapanje dobrog luka. I napravit ću fish farmu sa tim. Kao ono što sam pravio u Redstone Akademiji. Još malo metala, nisam siguran da mi to treba sad. Mislim da imamo veće probleme. Na koji sam ja visini? Mislim da smo se dosta spustili. Jo, šljunak, predivno. Ok, jednog obsidijan. Ja ću skrenem na ovu stranu da obiđem šljunak. Ovo ću da ostavim i ajde da vidimo na kojoj sam ja visini pre nego što se ja spustim previše. Ok. Dobra stvar je da ovdje nema čudovišta. I dobra stvar je da je to izgleda... Wow! What the fuck, odakle si ti pucao? Sam ja lud? Okej, zapravo nemam blage veze odakle je pucao skeleton. Okej, samo idemo dalje. Opet ću da skrenem malo na ovamo, pošto ono izgleda pećina koja ide ispod klisure. To znači da ću moći da dođem do te lave i ovuda nekuda, recimo. Recimo ovdje negdje.
Koji sam ja visini? 13, au, još sam previsoko. Ok. Spustit ćemo se još malo dole. Sad sam na 10. Opa, evo ga. To je bilo blizu. Ne. Nećemo to da radimo. Ok, znači jedno ga tamo obsidijan. E sad ja čujem gomilu čudovišta na sve strane tamo, tako da ja neću da izlazim odavde. Nego ću ovde da kopam još malo dole. I to je bilo jezivo. Nadam se naći dovoljno lave u ovoj maloj sobici, ja ne moram da izlazim odavde. Da. Ovdje ćemo dobiti još dva bloka. Taj blok ne smijem da polomim, to je već spoljašnjost. Ajde, ovako ćemo zazidati. Dobro. Ovaj blok isto ne smijem da polomim. On... Moguće da njemu stoji zombi koji će da mi upadne samo ako to otvorim. Tako da neću to da radim. Imam divanski pik već napravljen i... Ajde, krenemo. Iskopao sam 14 da odmah imam i za ovaj portal, za Nether. Ok, bežimo nazad. Brzo. Da, konačno napravim enchanting table i da izvučem živu glavu odavde. Ja nisam osvetlio ovaj tunel kad sam se penjao gore, to nije bilo pametno. Mogu li nešto da mi se stvori, da mi se prišunja? I dalje ne znam gdje onaj skeleton bio. Ako ga je neko video, napišite u komentarima. Ja ga nisam video. Nemam blage veze gdje je bio. E sad, da li će se nešto stvoriti na vrhu ove moje pećine? Oni dole me ne vide. Ok, sve je čisto. Wow. To je mini zombi. Čuje se jako blizu. Našao sam ih. Odavde se čuju. Čuo sam i lavu. Moram da pazim da ne omogućim nekom mini zombiju da mi uskoči ovde. Ali mislim da smo okej za sad. Ne znam koja je ovo pećina. Mislim nije istražena čim ima... Jao, evo ga. Ne sviđaju mi se kako zombi izgledaju u ovom texture packu. Da. Ok, promenit ću na Faithful. Ok, promenio sam na Faithful 32. On je mnogo hrapaviji od onog prošlog texture packa. Ali je napravljen da bude, da liči na običan Minecraft, samo veće rezolucije. Ovo je 32-bitni. Znači 32 za 32 piksela je svaki blok. Ostavit ću ostatak videa ovako, pa mi recite koji vam je lepši od ta dva. Dobro, ja ovo neću sada istražujem. Podići ću ovo još jedan blok, da baš budem siguran, ništa ne može da uskoči. Pauci ne mogu da uđe u ovako mali prostor. Tako da ću se vratiti neki drugi put, to istražim. Sad nisam baš voljan. Sad samo hoću dođem do kuće. Ako uspijem se setim kuda, mislim da je ovuda. Gore pa kroz onaj mali tunelčić. Evo ga, kroz onu veliku pećinu onda. Evo je. I trebalo bi da smo skoro kod površine. Jao, napolju je mrak. Oh, fuck. Napolju je mrak. Welp, nebo je bar lepo. Ja ću samo trčiti u panici kući. I da se nadam da mi ništa neće uništiti do tad. Jel tvrtko tu? Gdje je tvrtko? Veštica. Nope. Veštica. Ćao. Gdje mi je krevet? Moguće da sam ja slomio krevet. I da bi ga poneo sa sobom i onda ga nisam poneo sa sobom. Genije. Ok, sad možemo... Sviđa mi se kombinacija Faithfula i Shadera.
Možda nađem 64-bitni Faithful. Ok, sad možemo napravimo knjige, odnosno ne moram, pošto već imam jednu, onda možemo odmah napravimo enchanting table. I odmah ću da napravim i anvil, da mogu da spajam stvari. Da li se sećam kako se pravi, ja mislim da je ovako, jeste. Ok. Tu. I enchanting table tu. Najmanja kuća na svetu. Ok, prvo ću da enchantujem sve, ne, ili imam lapisa? Imam lapisa, dobro, zaboravio sam da imam lapisa. Enchantovat ću sve od armora, iako je metalni, stavit ću po jedan level na njega. I sve vreme ću da proveravam šta mogu da dobijem na fishing rod. Mogu da napravim samo jedan, tako da ću napraviti taj jedan. I ajde vidimo. Mogu da dobijem unbreaking i ništa. Ne znam zašto ovdje ne piše šta se dobija. Ali okej. Čiček, jel ja imam... Ne bi trebalo da imam puno materijala za knjige, jel tako? Imam 6 koža, to je 6 knjiga. To je dovoljno... to je dovoljno za 2 bookshelfa. Mogu napraviti 2 bookshelfa. To ću da uradim. Imam papira. Super, ajde. Bar malo da pojačamo enchante koje dobijamo. Evo ga. 2 komada. E sad to treba postaviti negde lepo. Gde to da stavim sad, a da izgleda ok? Znači ako je tu enchanting table, mogu da stavim tu, ali ne smetaće ovaj blok drveta. Treba nam veća kuća. U suštini, treba nam veća kuća. Gdje je tvrtko? Tvrtko! Vidi ga, negdje je ispario. Ne mogu da verujem. Inače, svi ste mi rekli da... A, evo ga tvrtko. Ne, to mu je devojka. Ne, ono mu je tamo devojka. Da, da, ono je devojka, ovo je tvrtko. Svi ste mi rekli da kornjače idu nazad na mjesto gdje su se sponovali da polegnu jaja. Tako da, ajde vidimo da li se ona vratila na svoj spawn point da bi polegla jaje. Ja ga ne vidim. A znate šta je moguće? Čudovišta, mislim da zombi hoće da dođu da polome jaje od kornjača, a pošto je sve vreme bila noć dok sam ja bio u pećini, moguće da je neki zombi došao i polomio jaje, pošto su ovi čankovi bili učitani, ono, pećina je odmah tu direktno ispod. Tako da moguće da i bilo jaja, samo ih sad više nema. Šteta. Morat ćemo ponovo da ih parimo i nisam uopšte skonto prvi put kad sam radio, ali ovdje ima mnogo veći prostor. Mnogo veća površina peska, tako da ćemo ovdje da ogradimo i ovdje će im biti kuća. Ne znam zašto nisam skonto odmah prvi put, ja se koncentrisao na ovo tamo malo peska što ima. I kao, moraju da budu tu, zašto kad... Tamo ima mnogo više mjesta. Ok, moram da stavim enchanting table van kuće, pošto nema mjesta unutra. Stavit ćemo, evo recimo tu, i... Bookshelfove ćemo početi da ređemo u krug. Mislim da ćemo sad moći bar jedno 6-7 levela, možda i ne. 5. level je sad maks. Dobro, nema veze. Ajde ovako. Stavit ću unbreaking, neću unbreaking na fishing rodu, nema biti dosadan. Stavit ćemo protection. Protection 2. Iron chest plate ide isto protection. Blast protection, feather falling. To je pametnije. To je mnogo pametnije. Zato što sam ja tupav, ja najviše damage-a dobijem od padanja. Eto, sad sam enchantovan, osjećam se malo bolje. Enchantovan ću i ovaj mač metalni. Čisto da imam malo više snage, niš specijalno. Pik. Fortune imam na piku. Okej, imam fortune na piku. To znači da ako skupimo sad...
Da, ako skupimo sad 30 level, ja imam 7. To neće raditi. Da provam sad ovaj fishing rod. Pa ništa, izgleda će morati da bude unbreaking. Da, ne znam šta da vam kažem. Ništa, turit ću onda unbreaking na njega, pa šta bude. Evo, spojit ćemo ga s ovim. Kako je, da, ista će cena biti obe strane. I to je to. Sad imam fishing rod, malo ću da pecam. Naravno, to ću da isečem iz videa. Moram da pecam da bi možda dobio bolji fishing rod pecanjem. I onda ću da ga spojim s ovim i ovo bilo bi dobro da dobijem mending i onda ne moram više da brinem da se polomi. A sada ću da krenem u onom tamo pravcu, možda malo više ovamo, gde je ova šuma, tako u tom pravcu idem. Da vidim da li ću naići na neko selo, jako mi treba selo. Sad već i zbog pšenice i zbog bookshelfova za enchantment table i bilo bi jako lepo da nađem selo relativno blizu da mogu da dovedem seljake ovde i napravim neku malu villager farmu čisto zbog tradovanja i enchanta. Mending, na primjer, koliko ja znam, u 1.14 može se dobije samo od seljaka. Moglo je i pecanjem da se dobije, sad ne znam da li su ugasili, ali u drugom survival svetu pecao sam, ne znam, tipa jedno 8 sati sam bio AFK pecajući, nisam nijednu mending knjigu dobio. Tako da ne znam da li dalje može. Recite mi da li znate da li dalje može se dobije mending pecanjem. Pošto ja nisam siguran. Ništa, odu tamo. Poneću krevet. Naišao sam na ovce, odmah sljedeću livadu pored. Neću da ih dovlačim za farmu. Eno je kuća, tamo se i dalje vidi. Neću da ih dovlačim za farmu, pošto nisu toliko korisne, realno gledano. Ne treba mi vune toliko. Ono, treba mi možda za još koji krevet. Ako nađemo sela, ili selo, neće mi trebati ni to, pošto ću uzeti krevete odatle. Ali eto. Širovo sam par komada, čisto da imamo malo vune kući. Wow, šumski požar! Cool! Moram da pazim da se ne zapalim. Kad bolje razmislim, da li mi treba još lave? Ovo je jako lepo mjesto da se dobije dosta lave na lak način. Mislim, odnosno da mi treba još obsidijana. Sad mi ne treba obsidijana, ali možda mi bude zatrebao kasnije. Ne znam za šta može da mi zatreba, ali... U slučaju da mi zatreba, pretvorit ću ga odmah sad. Ugasit ću lavu da postane obsidijan, a zapamtit ću koordinate ove. Znači 500 minus 200, eto, ako mi ikad zatreba, pogledat ću video i to je to, da ih ne zapisujem sad nigde. Idem da spavam dok nije počelo se stvara, svašta. Već se čuje zombi. Selo! Selo, selo, selo. Uff, bog, znaš šta, gde sam ja otišao? Pogled koordinate. Minus 33... Minus 500, a kuća mi je na, koliko, 700, 100. Ja sam 1000 blokova od kuće. Ali, izgleda da je bar veće selo. A, joj, gledaš tamo iza. Haha, jee! Dobro je, konačno, još to je lepo selo. Okej. Jako mi se sviđaju nova sela, tako su cool kuće uradili i sve. Pogledajte kako je fancy. Jako je fancy, eto. Bila je korisna epizoda onda ako sam našao selo, sad sam zadovoljen. Ajde vidimo na brzinu šta ima, pa ćemo u sljedećoj epizodi detaljno istraživati. I mogao bi, pošto ova epizoda će izaći u subotu, a ja nedeljom uveče streamujem, trebalo bi da bude stream zapravo. Mogao bi za stream da pokušam da dovedem seljake nazad kući. to je bio cool eksperiment. Da vidimo da li će to uspjeti. Ajde ovako, prvo i najosnovnije, da li ima blacksmitha? Ja ga ne vidim. Za sad. U ovim malim kućama mislim da nikad nema ništa. Uuu, brewing stand. Hehe. Nema ništa u sebi, ali nema veze i sam brewing stand je dobra stvar za imati. Okej, pšenica. E.
Već sam dobio jednu od onih stvari koju sam htjela dođem. Da vidimo šta ovdje ima. Ne. To je blacksmith. Da. Ne, leather worker. Ne, to nije blacksmith. Ne. Gde je blacksmith? Jao. Worship. Toliko mi je sad to zvono povezano sa tim. Svaki put se setim. Chest. Hrana. Može. Hell yeah. Šta ovdje ima? Ovo je velika kuća. Jesi ti bogataš neki? Da vidimo šta imaš. Ti moraš imat chest. Imaš chest. Hrane, jabuke. Okej, okay. Možemo napraviti zlatne jabuke od toga. Ti si u rupi. Ti ne možeš da izađeš odatle. Pošto će mi možda trebati seljaci, napravit ću mu put da može da izađe. Eto, vidi ga. Pa i, okej. Okay. Vi ste beskorisni. Ti si farmer, ili imaš nešto zanimljivo za tradovanje? 20 pšenica za emerald, možda drugi put. Ali vidiš, njega bi mogao da dovedem. Naravno, izgubit će svoj posao kada ga odmaknem od ovog bloka. Ali mogu ja onda da mu dam neki drugi posao. Ne znam, jel mogu da se naprave... Papir. Čekaj. A, kartografer. Ništa. Mislio sam da je ovaj librarian. Ti mi ne trebaš. Bar ne za sad. Ali bit će koristan kasnije za Woodland Mansion mape i te stvari. Mislio sam istražio selo skroz. Eto, bar smo našli pšenice dosta. I seljake. Seljaci su najbitniji ovdje, čovječe. Eto. To je to onda. U sljedećoj epizodi ćemo probati, odnosno u streamu ću ja probati da dovedem seljake nazad, ako ljudi budu htjeli to na streamu. I onda ćemo ići u Nether, možda u sljedećoj epizodi ili u epizodi posle toga, nemam pojma. Uglavnom to je bilo sve za ovaj video, kao bi često skenan, želim lep dan i vidimo se sljedeći put. Ćao!